Dobar dan, poštovani gledalci na YouTube, Ljuba Šumar, sad vas je dovod da vidite parcelu 10 hektara kukuruza, nema više o šumi, danas ne pričamo o šumi, sad pričamo o kukuruzu. Ova parcela 10 hektara, bila je štrnika, posejan je kukuruz na 21,5. Bacili smo 200 kg mešano i 200 kg ureje po lancu. Ovdje ima 10 hektara. E, sad će da vidite, ovo je kukuruz samo posejan i oprskan je dva puta. Kukuruz je bez greške. Neću da kažem sad koje je seme kukuruza da reklamiram tu. Evo Dule će vama da pokaže kakva je parcela. Jedna trava nema. A ima se ljaci su prskali jedare dva puta, tri puta. Mora da dođe do... Kad padne sneg, kod Ljube Šumara na savjet kako se radi poljoprivreda. Imate vi moje klipove tamo, kako ore Rus sam, sve. E, Dule, pokaži mi sad 10 hektara kakvi je kukuruz. Jer to dobro nije, pokaži mi kako izgleda. E, sad, će vama Dule da pokaže šta piše na majicu. Mora da bude čista njiva od korova. E sad gledajte. Kukuruz je sejan 7. aprila. I gledajte sad koliko je. Pogledajte, evo. Gledajte, tu lepo kaži, gledajte. Gledajte. 7. aprila. Pa to je 200 kg mešanine zaorano. I 200 kg ureje bačeno. Bre, nije špartano, nije ništa. Pogledajte. Evo, vidite, pa gledajte trave, gledajte. Gledajte, pogledajte. I šta sad, podule pokaži, šta sad kaži? Kaži da Ljuba Šumar radi u šumu, poljoprivred ne radi dobro. E pa nek dođe na Ljubinu parcelu Šumara da vidu kakva je parcela. Jel ima trave ili nema? A ne ovi što seljaci sad prskaju dva po, tri po, šta to? Ima tu jedan preko parcela, neću da pokažem komšija. Kaže neko novo seme je seo, neću sad da kažem koje je. E, to je to. To je za sad to, a kad bude žito i ovo drugo, ovom ćemo da vidimo. Pozdrav za farmere, planove, kalanove, sve moje ljude. Lajkujte. Ćao, Ljuba Šumar.